Dinamo do sada nije zabeležio ni jednu pobedu kao ni remi, ali to gumare sigurno neće zavarati jer će i njima kao i Trijalu imperativ biti trijumf, rekao je na današnjoj konferenciji pomoćni trener Živojin Vidojević i dodao. Iako nemaju pobedu, trenutno stanje na tabeli nije odraz realan kvaliteta ekipe koju posjeduju, a i igara koje su pružili u ova tri kola. Poznajem trenera Antića, znam da ga i ofanzivnu igru i u svojim redovima imaju jako dobre ofanzivne igrače i oni će učiniti sve da zabeleže prvu pobedu. Imamo i mi svoje ambicije, naravno, nećemo se predati, ne pretimo nikome, nije ni sportski, ali imamo pravo da verujemo u našu ekipu, u kvalitetu, ono što radimo, tako da se nadam da ćemo biti uspešniji nego na prva dva gostovanja. Dinamo je Trajalov stari poznanik jer su pored prvenstvenih igrali i prijateljske utakmice. Idemo tamo ekipi koja je pod imperativom pobede, sigurno posle lošeg starta. Mi smo takođe pod imperativom pobede posle poraza u Lazarevcu. Kažem, očekujem jednu otvorenu utakmicu i dobru utakmicu, agresivnu sa obe strane. Mi imamo dobar skor sa njima, tako da, kažem, znamo ih dobro. Očekujemo da nastavimo taj dobar niz u međusobnim duelima sa njim. Stručnom štabu na raspolaganju neće biti kapiten Milan Gašić zbog kartona i Filip Sredojević zbog povrede. Utakmica je na programu u nedelju 6. septembra od 16:30 na Jumkovom stadionu u Vranju.